Welcome stream, sir. Good game, sir. Znači, idem redom. Znači, nema tu. Dobro, ajde, E6. Hvala puno. Znači, nadam se da ću stići. Nemojte mi zameriti, nadam se da ću stići. Okej. Nadam se da ću stići. Rekao sam da će da bude do pola 10 stream. Nadam se da ću stići. Dobro. Vidimo, prijatelju, kako igraš. Znači, rekao sam, na E4 igraću francuskim večeras, a na D4 igraću holandsku obranu. Vidimo, šta se igra. Deno, te teriše mi sledećeg, zvaću babu pa te vidi. Dogovoreno, zovi babu. Zovi babu. Alo baba, čekaj stani, alo baba. Čekaj stani, rukada, dobro. Znači, holandska obrana varijanta, kamena stena, dobro. Znači, E6, D5, C6, dobro, iskakače, četiri smo se složili. Sa idejem da pravim celo, uzmi nekog novog, ja ću sledeći pot. Dogovoreno, važi. Ako budem stigao, ispoštovat ću sve, naravno. Pekač je došao, kvala, gde si zemljač? Gde si moj dobri zemljač? Sa idejem prebacivke, dobro. Dobro, čekaj samo malo, molim te, moraš mi dati, prijatelj, 2 do 3 sekunde, znači red se stvorio, veliki red se stvorio, sam ti poljubim. Dobro, sa idejem tu pa tu, da se prebacim nekako. Sa idejem tu pa tu, da se prebacim nekako. Hajde se prebacim nekako, dobro. Gledao sam zemljače, jutro si zašao na televizor, pa izašao sam na televizor, zemljač. Šta ti kažem? Izašao sam na televizor, zemljač. Deki, da slušaš? Ne. Ne, ne znam, prvi put čujem za tog čoveka. Čekaj, stani, mali je žedan. Pivo. B4. Uf, ovo se neće završiti remijem, sunce ti poljubim. Pojedem i tu, ili B5. I na A4, A6. Ovo se neće završiti remijem. Čekaj, 3, pojedem jednom ovde i ovde. Sa idejom ovde, dobro? Dobro, čak i stani samo polako. Ej, da te pitam koji je to ritam, tu pa tu i tu polje, dobro? Ostavim mu jak na E5. Možda mi pravi problema nekim pozicijama. Ups, kakaču, četiri smo se složili. Ako pojede, pojedem ovako. Da otvorim F liniju. Kandrak se, došao kao, gde si zemljače, moj dobri? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš. Pa da. Ako pojede, topov 6, topov 8, možete. Ja sam mislio da će Mari da ti pita kako se smijemo i mali ne magarinjati. Pa dobro, to će sledeći put. Kako se smijemo i mali ne magarinjati? Nji, moj mali ne magarinjati. Pa dobro, vidite. Da račitimo celu tablu, prijateljima, ako ti slažeš. Čekaj, stani tu sa idejom tu. Da visi tu i da prebacivanje topa po 6. redu. Dobro? Neki koji je razlik među tebe i Kasparova, nikad nisam znao. Pa dobro, da li ima razlike između mene i Kasparova? Ima, i to ogromne. Čovek je bio prvak sveta, a ja sam samo običan čovek i to je to. Pozdrav, samo hajduk i tako dalje. Čovek je bio šampion sveta, a ja sam samo, da kažeš, običan čovek. Znači, Kasparov je bio prvak sveta, a ja sam samo običan čovek. Prijatelju, top F3. Hajde, pravamo top F3. Ako pojedeš, top H6, visi tu. Znači to, prijatelje, baciš u džubre odmah. Pratim top G2, šah i mat. Mnogo brzo te materim. Deki, bolje, koka kokice. Dobro, pozdrav za sve ljude poput mene. Pozdrav. Znači, pratim ovako. Top G2, kralj G2, dama H3, dama G4, top H3 mat. Ako pojedeš top H6, usidejam dama H3 mat. Dobro? Deki, ti si doktor Kasparova. Dobro, okej. Nemoj tako govoriti na mom kanalu, molim ti. Deki, koji ti je najbolji igra šaha svih vremena? Magnus Carlsen, to smo se složili. Definitivno Magnus. Prijatelju, tu visiš ovde. Na H4, top H4. I ako pojedeš, opet isti mat, prijatelju. Prelažem ti remi. Good game, sir. Jel igra Veljanovi? Igra Veljanovi, izašao na tablu i pobjegu C market. Good game.